Prečica. Prečicu u narodu nazivaju i sledećim imenima: plavun, prašuljica, crvotočina i kijačasta crvotočina. Ova mahovinasta zimzelena biljka ima vitice dugačke 1 do 2 metra sa finim tankim korenčićima pomoću kojih puzi po šumskom tlu. Iz vitica rastu 7 do 10 cm duge razgranate stabljičice, veoma meke, slične stabljikama snežnog vresa, samo što su još mekše i gušće obrasle listovima. Ova četvorogodišnja biljka u leto donosi žućkaste klipove koji sadrže cvetni prah ili prečicino brašno. Ono se koristi u narodnoj medicini, odnosno u prirodnom lečenju, homeopatiji, kože zasute ranama. Prečica je lekovita biljka koja sadrži radijum i lako se razlikuje od ostalih vrsta mahovine po dugačkim konopastim viticama i žutom cvetnom prahu svojih klipova. Uspeva samo na osojenim stranama visokih šuma i na ivici šuma koje se nalaze na preko 600 metara nadmorske visine. Na prisojenim stranama koje su osunčane, biljka brzo požuti da bi ubrzo sasvim nestala pošto izgubi svoju životnu snagu zbog izloženosti direktnim sunčevim zracima. U Austriji i Nemačkoj prečica je pod strogom zaštitom zakona. Zato vam preporučujem da svoje potrebe za ovom biljkom zadovoljavate u apotekama ili specijalizovanim biljnim apotekama. Veletrgovina prečicu uvozi iz Skandinavije, tako da je njen kvalitet zagarantovan. Čaj od prečice najtoplije preporučujemo obolelima od podagre, odnosno gihta i reume, čak i onda kada su već vidljive deformacije zglobova, kao i onima koji pate od hroničnog zatvora creva i hemoroida. Osobe koje pate od proliva ovaj čaj smeju da upotrebljavaju samo krajnje oprezno kako ne bi nastali grčevi u crevima. Prečica se nikad ne sme kuvati, nego samo preliti vrelom vodom. Čaj se primenjuje i kod svih oboljenja mokraćnih i polnih organa, kod bolova i otvrdlina u testisima, kao i kada je reč o pesku u bubrezima i bubrežnim kolikama. Prečica je neophodna kod upale jetre i pri patološkom bujanju vezivnog tkiva jetre, čak i onda kada je ono već poprimilo zloćudni karakter. Rekovalescentnu takođe brzo vraća punu snagu. Muž jedne moje starije poznanice godinama je patio od napada teškog disanja noću, koje je bilo lečeno kao srčana astma. Postajalo mu je sve gore i on se jednog dana ponovo obratio lekaru. Ako odmah ne prestanete da radite, za 8 dana ste mrtav čovek. Lekar ga je uputio u bolnicu Grieskirchen. Od njegove žene sam saznala da je reč o cirozi jetre i to poslednjem stadiju. Teško disanje, gušenje noću ide vrlo često pod ruku sa cirozom jetre. Nakon izvesnog vremena, čovek je poslat kući kao neizlečiv, već obeležen smrću. Na moj savet, njegova žena je nabavila prečicu i ona mu je brzo pomogla. Nemojte shvatati kao čudo kad vam kažem da je to užasno teško noćno disanje koje je ovoga čoveka godinama mučilo, nestalo već posle prve šolje čaja od prečice. Ako u krugu svojih poznanika naiđete na slučaj ciroze jetre, ohrabrite obolelog i ukažite mu na našu prečicu koja sadrži radijum i koja zauzima tako važno mesto u prirodnoj medicini. Čak i ljudima koji boluju od zloćudnih oboljenja jetre može prečica da pokloni život. Tokom jednog putovanja u cilju izučavanja šuma na kojem sam bila s jednom malom grupom u Austriji, skrenula sam svojem pratiocu, botaničaru, doktoru Brunu Weinmeisteru, pažnju na lekovitu prečicu u vezi sa cirozom i rakom jetre. Na to mi je on ispričao sledeće. Kao mladi student otišao je na planinarenje sa nekoliko svojih drugova. Na putu prema kolibi naišao između krivih borova na jednu viticu prečice koju je veselo obmotao oko svog šešira. Kasnije je gore u kolibi jednog njegovog druga uhvatio takav grč u nozi da je ona, počeo od kolenog zgloba, bila iskrenuta. Uzalud su pokušavali da mu pomogu. Gostioničar kolibe je doneo vinjak, ali ni masaža njime nije pomogla. Sledeći svoje nadahnuće, mladi Weinmeister je skinuo sa šešira viticu prečice i obmotao je oko noge koju uhvatio grč i to odozdo na gore. Odmah se noga vratila u pravi položaj. Pomislio je da je to bilo slučajno da bi grč popustio i bez prečice. Na putu prema kući ubrao je šaku prečice za svoju gazdaricu koja je često imala grčeve u listovima nogu. Ova biljka je ženu odmah oslobodila grčeva. Posle dosta godina je dr. Weinmeister u ovom događaju razgovarao sa jednim specijalistom. Od njega je saznao da je prečica biljka koja sadrži radijum.
Tada su mnogi ljudi mogli da budu izlečeni od grčeva u nogama i listovima zahvaljujući prečici. Jedna poznanica je bila otpremljena u bolnicu zato što nije mogla da mokri. Deo nadlaktice bio je već dobro otečen. Kada je napustila bolnicu, njeno stanje bilo je nepromenjeno. Srećom, kod kuće sam imala prečicu jer je u to vreme moja 86-godišnja svekrva patila od grčeva u listovima nogu. Moja pretpostavka da je kod poznanice reč o grču mokraćne bešike potvrdila se kada sam joj na mesto gde se nalazi bešika stavila vrećicu sa osušenom prečicom i kada je 2 minuta posle toga mogla da urinira. Ovu vrećicu sa prečicom držala još nekoliko dana, postepeno i to sasvim nestala nagomilana voda iz njene nadlaktice. I sama sam godinama patila od povišenog krvnog pritiska. Moja većinom posledica prekomerne funkcije bubrega. Na mestu gde se nalaze bubrezi stavila sam vrećicu s osušenom prečicom i držala je preko noći. Sledećeg dana je moj krvni pritisak sa 200 pao na 165. Od tada s vremena na vreme stavljam sebi na mesto gde su bubrezi vrećicu napunjenu svežom prečicom. Kada je reč o grčevima u listovima, prečica se stavi u krpu i njome se obavlja list. Od ove biljke može da se pravi i kupka za noge, a kod grča bešike primenjuje se sedeća kupka. Kao posledica rana zadobijenih u ratu i saobraćajnim nesrećama često ostaju ožiljci koji izazivaju grč. Jedan invalid na leđima ima ožiljak u koju je ruka mogla da se stavi. Izazivao je često bolne grčeve, tako da su mu po celom telu izbijale graške znoja. Bolovi su se protezali sve do temena. Ovog čoveka sam oslobodila 30-godišnjih muka koristeći jastučiće sa prečicom i kupke od iste biljke. Cvetni prah prečice, koji se u nekim apotekama može naći pod imenom spore od prečice, pomaže teško obolelima sa dekubitisom tako što se posipa po otvorenim ranama, a one se zatvaraju za veoma kratko vreme. Većinom već posle prve primene dolazi do osetnog poboljšanja. Spore od prečice se ravnomerno i pažljivo posipaju na otvorene rane. Kada je neko tako upućen u lekovite biljke kao ja i postiže uspehe koji se gotovo graniče sa čudom, mora da ima na umu da nam sve to pred noge prostire stvoritelj Vaseljene. Nažalost, mnogi se nemarno odnose prema tom blagu jer ne osjećaju svemoć neba. Način upotrebe prečice. Pripremanje čaja. Jedna ravna kašika prečice popari se sa 1/4 litre ključale vode i ostavi kratko da odstoji. Pije se samo 1 šolja dnevno, gutlje po gutlje. I to ujutru, natašte posle pola sata pre doručka. Kod ciroze jetre i zloćudnih oboljenja jetre dnevno treba piti 2 šolje čaja. Jastučići sa prečicom. Jastuče napuniti osušenom prečicom, uzima se 100, 200 ili 300 grama zavisno od površine zahvaćene grčem i preko noći ga držati na bolnom mestu. Ovo jastuče zadržava svoje lekovito dejstvo do godinu dana.